Predstavnici Nacionalnog saveta Rusina uručili ključeve kombi vozila Nacionalnoj zajednici Rusina u našoj opštini. Primopredaja ključeva obavljena proteklog vikenda u dvorištu Ruskog dvora u Šidu. Već par godina članovi saveta koji su odavde i Srema i Šida i okoline su izrazili potrebu da je u Šidu i okolini potreban kombi kao što je ovaj 8 mesta za vožnju, da bi bio od koristi najpre deci koja idu u predškolsku ustanovu i deci koja idu u osnovnu školu, kako bi ih mogli voziti iz Bačinaca, Berkasova i Bikića ovde u Šid, da bi mogli imati sa njima razne kreativne radionice, da bi mogli izučavati rusinski jezik, da bi mogli imati neke kulturne sekcije. I sad se ukazala prilika kako je Nacionalni savjet opredelio sredstva za kupovinu ovog kombija, znači to je kod nekih 12.000 evra dotacija Sremu, ovde našim Rusinima i svima onima koji su oko Rusina, koji zajedno žive sa Rusinima ovde u Šidu, da bi na taj način to još bolje poboljšali sve ono što je bitno za rusinsku nacionalnu zajednicu. Kombi marke Volkswagen uvezeno je kao polovno vozilo u odličnom stanju iz Nemačke. Mi smo pitali ko će ga koristiti i šta ova donacija znači za Rusine sa teritorije opštine Šid. Ova donacija je jako puno znači za Rusine, ne samo u Šidu, nego u čitavoj šidskoj opštini, zato što će nas zbližiti, prvenstveno zbližiti naše najmlađe koji uče rusinski jezik, rusinsku kulturu, veronauku. Mislim da ćemo moći da opstanemo jedino tako ako budemo zajedno, a mislim da je ovaj vredan poklon upravo tome namenjen. Jeste se već dogovorili ko će da ga vozi? Dogovori su u toku, za prvo vreme imamo nekoliko ljudi koji bi mogli obavljati tu funkciju, ali mislim da će to pasti izbor na jednog čoveka, kojem će to biti obaveza.